Jo, pikr! Ajmo u barcu! A isplati. Ja ću bar samo treba za minutu ovdje. Nice. Dobar boost, pikr. Mora cijeli krug radi. Ja ne znam gdje smo mi uopće. Prvo sad zađeš vam, ideš sam Dubrovica. Pustili smo bus koji nas vodi na aerodrom i sad se moramo snaći. Znači drugi put životu sam u Beč. Znači doslovno ne znam što... a što uopće znači u 3? To kreće u 3. I mi ćemo se zgubit ko ništa. Čak i na. Ok, sad ću ja snimit doslovno sve isto što si ti rekao u svom videu. Ajde. Ok, ovak, došla nam neka baka. Rekla kao da moramo ovo ištancat. Ženska nas odpelja gore. I neki frajer na hrvatskom kao je. Doslovno nema mjesta i to je moj kofer, to je ovdje pikrt. Vidi ga. Uspjeli smo naći ovo naše. Koliko je sati uopće? 40. Pa imamo još... Nek da smo mi došli busom i ne bi to stigli. Imamo 50 minuta još da uđemo u avion. Ozbiljno? Da. A to je okej. 11. Mi moramo ići na ovaj C. Koji put radimo ovo. Sekret je sve izbacio on. Krivo smo ošli. Ošli smo na dio za invalide. Sad tražimo gate C41. Pa to smo mi. To nismo mi jer još nismo ušli. Čekaj, smo mi sad tu onak? Da. Bole me jaja, niko me ne razumije. Iskreno, gore mi je bilo slijetak nego poljetak. Meni je poletanje bilo, Ne, kad smo išli gore, mi je bilo onako okej, a kad smo dolje išli... Dole, ono kad je krenuo onak zao je, ko da ja vozim, ko da Pikr vozi Ibizu svoju. Jednog dana idem ja i ne znam kuda krećem. Jordi, no te sientes, no vas a... Sad je dobio svoj. Znači ovako izgleda kad uđeš u LA, doslovno. To je LA. Ovo je može. Ovo je moj doslovno. Ovo je moj. Boli me briga za tvoj, boli me briga tvoj ružan i gloti sivje. Ovo je moj. Ajde probaj neš reći. Zašto mu je tak hladan? Kako da ja to sad otvorim? Znači kakvi su oni kretenčine, znači gledaj ovo ću sad otvoriti, a zamotali smo s ovim i ja sad to ne mogu otvoriti da stavim jaknu unutra. Pa ti nosi jaknu. Ne. Smo grešni, molimo se Bogu. Liko, ovo je Zagreb. Prenko si me. Frar me furo 6 sati po Zagrebu. Jao. Ste dobro? Tebi je ovo baca na Zagreb, onak full. Ne. Kaj si ti uzeo to? Kaj je to? Taver i neki specijalni. Aj! Brzo. Mene... Klikni. Evo, to je pol Zagreba. A baš nemamo ovakve ograde u Zagrebu. Sam si rekao, bit će ti vruće, zašto nosiš jaknu?